I pozdrav ljudi, evo nas još jedna epizodi Gold Rusha i idemo, iskopao sam 300 grama zlata, idem na to da prodam, jer hoću da kupim nešto. Nešto sam već kupio što sam pričao ranije, neću vam sada reći, ali verovatno znate o čemu se radi. Da ovdje istopimo, tako je, da stavimo ovdje. I ljudi, nije bilo par dana Gold Rusha, nije bilo par dana nekih novih klipova, jer nisam bio kod kuće, bio sam 4 dana odsutan. X i ručno da pustimo. Ali evo ga, nastavljamo dalje. Šta je sad? Izgleda su promijenili kamere. Mislim da je bio neki update, mali nešto da je bilo. Čekaj, ovo je iznutra kamera. Ovo je ova s polja. Ali sada vidite, kada idete u Rickverc, više vam ne pokazuje od napred. To je pre, je okreto kameru, sada to ne radi. Možda ja nešto čačkao pa sam zeznuo, ali mislim da nisam. E da, idemo da prodamo ovo zlato. I da kupim nešto što mi je sada potrebno. Ručna, gasi. Izlazi. Nešto što mi je sada potrebno, a to ćete da vidite šta je. I kada vidite šta kupujem, odmah ćete znati šta sam već kupio. 11.000. Wow. Imamo 18.500. I nemamo kredit. Da vidimo samo. Nemamo nikakav kredit, ništa. Koliko možemo dignemo maksimum? 73.000. Cancel. Ne treba mi uopšte sada kredit. Vratio sam onaj i ne želim da podižem u skorije vreme. E da, uključio sam opet ono da dobijaš ove nagete. Jer jako bi mnogo trebalo bez toga da kopam i to je sama igrica dala i skontao sam posle i zašto su to dozvolili. Jer sam gledao, mislim gledali smo već zajedno, ali nisam toliko računao da jako mnogo para će nam trebati u buduće. Već samo, ne C, X i ručna. Čekaj, C. Znači ja ne znam šta su dirali to oko kamere pogledaće, a posle u opcijama da li sam ja nešto čačnuo, ali mislim da nisam. Nego, 18.000, da vidimo koliko oko, 6.800, order, može, jedan komad samo mi treba, add, bam. I da platimo, kupit ćemo još, jesu ovo, ovdje, jesu, jerrycan, može. Kupit ćemo dve kante još, ne tri, dve sam rekao, dve. Dobro. I vidjet ćete, idemo sada to da napunimo. Order. Kante su tu napolju kod auta, a i prikolica bi trebalo, tako je da je spremna. Evo nas, zakačili smo prikolicu i... Ne znam da li se sjećate, da li sam vam pokazivao, ali ja sam primetio, ovdje nam je bilo zatvoren put, znači tu su bile neke prikolice, neke ograde, nešto, uglavnom niste mogli da vozite tuda, sada možemo. Izgleda smo kako smo nešto, šta ja znam, otvara se delovi, mape se otvaraju. Nisam to ni provjeravao, nisam ni išao na druga zemljišta i to, ali sada hoću da imam dve kante, sam poneo stare, aj prvo ovo da napunimo. I dve sam još kupio. Hiljadu litara. 2000 dolara. Ovo boli. Ali sa šta ćemo? Moramo napuniti. Baš me interese da li ima negde pokazivač koliko ima goriva. I moramo napuniti ove. No. Kante. Sve. Jedna. Druga. Mislim da ćemo uspjeti odavde sve. Bravo. Dakle, uspjet ćemo. Tri. Opa, ova nije bila skroz prazna. Ali skoro. I četiri. Četiri pune kante po 20 litara. Znači 80 litara imamo.
Znači, tebe da dopunim, ajde da se ne mučim, ne trebamo mnogo, ali ajde da dopunim. To. Potrošili smo preko 2000 na gorivo. Da vratimo pištolj i idemo na naše zemljište. Stigli smo i sad ćete da vidite, već vidite u daljini sa leve strane nam dolazi nova igračka koju smo kupili. Sam da vidimo da je natankujemo mi odmah. Dobro. Mislim da sam napravio... Mislim da sam napravio problem. Sad ćemo da vidimo. To samo ja znam. Ali, sad ćemo da probamo da se igramo pravi Gold Rush momaka. E sad, stanite. Znači, ovo je čitava raketna fizika. Ima svetla, ima. E sada. Show controls. Prebaci me na mašinu. I da promenimo kameru. E. Ou. Kako će sad ovo da izvedemo? I sad moramo small or arm. E sad, da vidimo ovo. Ne bucket club, big gun, small arm, RF. E, to je to. Ništa više. Izlaz napolje. Sad da vidimo da li će moći da ga istera. Ajde da vidimo. Ručna, dobro. Dobre. Uspeo sam, ljudi, znači bilo je gusto. E sad opet ova kamera. Kamera je, stvarno su zeznuli nešto s kamerom. Opa, polom ih jedan stup. Ne. Idemo ovako. Pa ovako. I onda ovde. Ajde, ostani ovde. Da natankujemo mi tog našeg. Ali šta ćemo prvo da uradimo? Prvo ćemo da ugasimo svetla jer da ne troši akumulator. Ovako. Tako je, da vidimo gde je pištolj za gorivo. Kako sad? Open. Close. Kako se koristi fuel tank? Aha. Evo ga, pištolj. A evo ga i ovde za mesto za punjenje. I puni ga, to. Napuni ga skroz. 100%, vamo je bilo 1000 litara. Pa sad ćemo da vidimo koliko je potrošio. Otprilike. Koliko mi možemo da... Mislim, ne potrošio, nego da ga napunimo. I kao što vidite, znači, kupio sam taj bager napokon. Sinoć sam malo vežbao sa njim, probao sam malo, jer stvarno je dosta teško, nije neka raketna fizika, ali ono, mnogo dugmadi. VS, pa RF, pa TG, pa svega dobrog. Koliko je posto? 72%, znači 28, 280 litara, otprilike je trebalo. Ne to, nemoj ga bacis, nego ga lepo vrati. E, tako je. I sad ćete da vidite kako se kopa sani, samo da popalim, da upalim ovu pumpu za vodu. Prvo. Može. Pa onda generator. I ne znam onda da li se sama mašina pali, da li sam je isključio na dugme ili nisam, sad ćemo to da vidimo.
Mašina radi u fullu. Mi upadamo. Upašćemo ovdje u bager. E sad, taman mi je bilo namešteno sve lepo. I sad sam to ispomerao sa... Moramo prvo pomeriti kameru, promijeniti. E, tako. Sada treba... Ovo, shift. Small arm... RF. Pa dobro, to bi bilo to otprilike. Samo da vidimo. To bi bilo to. I da upalimo svetlo da vidimo. Ima... Opa, imamo i na kašik i svetlo. E sada, znači na dole. Pa onda bucket up down. Evo ovako, pa dole. Pa zagrabimo, evo ga, pogledajte sada. Evo ga, zagrabili smo, pa on... Pa je... Smeta nam ova prikolica, bre. Samo da je pomerimo. Da je pomerimo pored ove prikolice za... Opa, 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 opa. Za magnetid. Da ne idemo. E, to. X. Odmah je i otkači. Da se ne nerviramo sa njom. E, tako. Ti tu, ostani lepo, imamo za tankovanje, dovučemo je, ili možemo i sa bagerom doći bliže. Bitno je da ne moramo da idemo skroz do grada. I sada idemo da... Istresemo ovu. Opa, gled sad. Opa. Opa. Hm. Sad bi trebalo sa malom rukom da to još malo nešto... ...ispružim. Pa spustim niže. Opa. Ba gledajte vi kako to već ide. I sada... Samo... Ovako da podignem i kad budem bucket up down otvarao, onda će se bravo istresti direktno u vamo. To je to, nemamo više ništa. 3% smo samo napunili, to baš i nije nešto. Probat ćemo ovdje da zagrabimo. Dobro. Pa ja mislim da smo zagrabili i idemo. Istresemo. 13%, 14% smo napunili onaj mali. Dobro, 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 bolje kopamo. Dobro, evo ga. Idemo. I ljudi, to vam je sad to umjesto lopate. Znači, sada to ovako funkcioniše. Znači, kažem, kupio sam ga, uspio sam da skupim za njega. Uspio sam, ajde dok je mrak, sad sam setio da ima, da zaposlimo radnika. Da pogasimo svetlo, ugasimo. Idemo da zaposlimo jednog radnika, pošto ono namo za ispiranje nam stoji. A ja mislim da ti radnika možeš da staviš, šta ja znam, na neku mašinu, na nešto ovo ono, i onda oni zarađuju pare. Tako bi trebalo, ako sam ja to dobro video. Sad ćemo to da isprobamo dok je mrak. Workers locked, 3000 da otključamo. Može, imamo sada. Nema još nikog da radi za nas. Nije. Sada je 23:39. Sad ćemo mi... Idemo da odspavamo do jutra. Pa ćemo onda nastaviti sa poslom, jer... Sa poslom, jer ne vredi ovako noću, moram kupiti one reflektore i to. Bam. Sad će nam stići račun, bam, evo ga.
Earned Gold procesujem te... 5,500. Dobre, ostalo nam je još 1000. Da li imamo nekog da hoće da radi za nas? To ti meni reci, da li se neko javio? Daj da zatvorimo ovo. To ti meni reci! Niko... Vanju! Šta Vanju? Gde ga je? Awaiting, aha! Opa! Vein Marble! Work 56% radi, šta god mu to značilo, košta 1018 dolara, ja mislim da imam 1057, može, zaposlen to. E, onda, stavite ga na Old Arnold Purcell i Hog Pen Pump, ne Fire Assign, može. I sada on kreće da radi, gledajte sad. Uje. U, ljudi, pa ovaj se ne šali. Pogledajte vi kako on... A ja već imam 100 grama. Pa ovo je previše. 200 grama. Na. Gram. 100. 0,100 grama. To je 0,1. Sad je na 0,3. Dobro, nije to tako strašno. Brzo deluje ono. Vrti brojeva, ali je to sitno što vadi. Dobro, već sam se... Iscimao da toliko zarađuje, ne bi bilo uopšte ovaj, realno to tako. E sada, idemo dalje da kopamo, da napunimo i da vidite koliko dobijemo iz jednog ispiranja kada napunim. Jesu sve kante na mestu? Mislim jedno. Kanta je na mestu, sve je na mestu, dobro. 100, radi, ne radi, da vidimo. Aha, dobro, možemo ga isključiti, ima znači sve. Spojio sam, ima on svoj kabel za vodu, svoj kabel za struju, mislim svoj crevo za vodu. Ovdje sam stavio jedan veliki i onda odavde može ići više malih, znači imat ću mjesta i za svetlo. Ova isto radi, ali mislim da je ugašena mašina. Tako je, ugasi. 23%. Au, 23%, pa da, nisam isključio pre nego što sam otišao leći. Ili? 48%, ili bila možda prazna kanta sa kojom sam punio. Pa je zato... Pa nije, i ovaj je potrošio pola već. Ali mislim da ona kanta nije bila puna. Da je bila već skoro prazna s kojom sam... Dopunjavao kada je toliko potrošio ili toliko više trošio od pumpe za vodu. Sve je moguće. Ali, zato sam ja napunio 4 kante i to mene mnogo sada ne interesira. Ovog sam isto napunio. Tu sam u fullu. Idemo da zahvatimo još koju kašiku. Pali. Znači idemo ovako. Moramo prvo uključiti ovo. Ze... Pa onda. Ja mislim da sam sad zagrabio dobar komad. Sad ćemo da vidimo. Auć, ja bih rekao da sam sad malo omašio, da smo malo... Trebalo bi small arm... A, ljudi, šta kažete ovako? Ništa, idemo da napunimo ovo, pa ćemo se vidjet. I, pogledajte ljudi, kako sam već ušao u fazon, sad ću garant nešto da zeznem, tamo sam sve lepo radio, ali dobro. Mislim da sam ušao u fazon, znači nema pomeranja mnogo, namestite se na jedno mesto i kopate. Ja ću iskopat kruk oko sebe, ili ću imat problem poslušati. I samo kopate i kopate, onda se opet malo namestite, nekako drugačije, pa onda opet i tako. Ali kontam da ću još vremenom ući u fazon i gledam, znači maksimum sam uspeo da napunim ovu onu drugu kofu. 88, 18, 19 do 20%, tako da ne znam ovaj tačno o čemu se to radi. Ali mislim da i, znači,
da je razlika koliko zagrabite i da li streste direktno u korpu ili ne od ove mašine. Ali daj da vidimo šta smo nakupali. Da, našao sam dva nageta usput. I evo, pogledajte, skoro imamo već 130. Možemo da ugasimo. Sada, znači, idemo prvo pokupimo. Pa u mašinu za magnetid, koja nije upaljena, koju ćemo prvo da uključimo. Da li ima obe? Ima. Dobro. Start. Može. Da vidimo više ovo. Prošli put sam nešto zezno, ja mislim. Opa, evo ga, ide. Znači, 5% magnetita, 6% to je magnetid. A ovaj drugi je prljavština, trebalo bi da bude 90%, tako je, i 10% magnetita. Onda to saspemo u 100. Može. I ja mislim da ćemo... Trebalo bi približno 300 grama da izvučemo. Evo ga, idemo na 130,5 grama. Znači, može, sipaj. Da vidimo. 130, ajde, da zaokružimo. Je bilo. Opa. Pogledajte vi to. Već 170 smo skupili. To je 70 samo. Ali ajde. Evo ga, stotka. Tresi, tresi, moj golube beli. Gotov. 130, pa skoro 170, 160, ajde. Grama. Po tome nešto malo. I ja kukam. Pogledajte, imam već 300 grama. Može ugasiti ovo. Može ugasiti ovo. I idem ja, ljudi, još malo da skupljam zlato. Evo ga, ljudi, drugo ispiranje, ili kako oni već kažu, clean up. Da istresamo i da vidimo šta će da bude i koliko će da bude. 410 neke bilo, ne znam, nisam tačno pogledao. Da vratimo ovu kantu ovde i da uzmemo ovu kantu. Ima 20% u njoj magnetita. Magnetid, t-t-d. I, stani, gde je prikolica, evo ga. I evo ga, imamo 567 grama zlata, znači pola kile zlata već imamo. Koliko smo napunili? 10%. 10%? Dobro. Nećemo to ići da prodajemo dok ne nakupimo 100%. Tako je, tako je. Nego idemo sada do grada. Stani da ja ovo pogasim jer ovo neće sada raditi. Idemo do grada da prodamo ovo zlato i da vidimo šta bi bilo dobro i pošto je šta da kupimo. Da li da kupimo onaj, kao što imamo ovaj, samo onaj veći, onaj 400-ku, ili da kupimo onaj neku, onaj neki bagre sa kašikom i to. Če da vidimo. Evo nas u prodavnici, ili ti u radnji ovih polovnih mašina ili šta god već. Znači, cene, kao što smo već gledali, cene su strahobalne. Znači, šta je ovo, milion? 111.000, dobro, nije milion. 111.000. E sad, razmišljam da li da kupimo ovog velikog? Da vidimo, on je 86.000. Mi smo dobili sada 22.000 za one pola kile zlata. Ili da kupimo ovog 112.000. S ovim mogu samo gurat, ali s ovim kontam da mogu podići i mogao bi istresti u onu moju ovaj mobil mašinu, a pogledaj, nekako mi ovo deluje da bi ovo moglo baš da ponese dosta i da bi to mnogo brže išlo sa tim. Znači, šta smo rekli, 112.000 ili ova 86, a i ovde je opet mnogo veća ova kašika. Ljudi, pišite mi u komentarima šta po vama, šta bi bilo bolje da se kupi, koji od ova dva. Znači, da li da kupimo ovaj big ekskavator, koji košta 86.000 i ima normalno veću kašiku od ovog našeg i to. Možemo ići dublje, ali nema potrebe što trenutno idemo dublje. Ili ovog, koji malo više košta, ali skupit ćemo to.
I s njim kontam da je ovo ogromna kašika i ono, podignem, zagrabim sljast gore i stresem u ono i to bi bilo baš ono džigi bao. E sad ove tresilice i to, shaker i vamo tamo, da vidimo šta kaže ovaj žurnal za tier 3, šta nam treba. Mobile wash plant, mobile gen... Pa tier 3 imam. Stani. Tier 2, bre. Da, tier 3. Shaker, tromel, duplex jig, slice boxes, znači više komada, big power generator i cables. Shaker. Shaker i tromel. I duplex jig. Pa sve nam to treba da bi sastavili to odjednom. Znači, dajde da vidimo. Tromel, to je ovo. Je li to običan? Old Arnold's tromel. Tromel. 371.000. Shakeri, gdje ga je shaker, evo, ovo je jedno, ovo je shaker bi ja rekao. 626.000. Ovaj nam treba. 725.000. I treba duplex jig, 725.000. I duplex jig bi ja rekao da je ovo. A šta je ovo? Dobro, duplex jig. 1.000.000. Tup, pao sam u nesvest. I ovi još, ne. S. TDJ Slakes. Obe nam trebaju, samo da vidimo. Slice boxes. Slice box. Out. TDJ Slice box. Pa ja mislim da nam trebaju obe 100%. I slice box. Jao. Mislim da trebaju ove dve male. Samo ko će ga znat ko je. Znači morat ćemo sve to kupiti. Jao. Milion. Milion i nešto. Milion. Ha, dobro. Šta se radi? Ljudi, pišite mi u komentarima da li da kupim ovaj. Ili da kupim ovaj. Ja bih više volao ovaj, samo da vam to ovako kažem. Ovo ćemo isto naravno kupiti sve. Ali sad da nam bude lakše da kopamo, šta vi preporučujete? Ljudi, a mi se vidimo u sljedećoj epizodi, evo tamo je kiša počela. Vidimo se u sljedećoj epizodi, udarite like, shareujte, subscribeajte se ako vam se svidjelo. A mi se vidimo u sljedećoj epizodi, ćao.